Pozivam poslanika da u skladu sa onim što citira deluje. Dakle, da podnese krivičnu prijavu protiv svih NN lica, pa neka se dogovori na koga se mislilo, ko su ti ljudi. Nama je u interesu na kraju krajeva da svi ti ljudi koji eventualno nisu funkcionisali u skladu sa zakonskim propisima odgovaraju. Tako da nema nikakvih problema. Umesto toga što ćete bezočno da ponavljate tu izjavu, uradite nešto konkretno, pa i dokažite da ta izjava ima osnova i u realnosti. Sa druge strane, zaista je duhovito kada na bilo koji način o stranačkim kadrovima govore ljudi iz stranke koja je jedina u istoriji srpskog parlamentarizma, mislim i šire, utvrdila da je opljačkana od sopstvenih članova. To se nikada nije desilo ni pre, ni posle i verujem da se neće desiti nikada ni kasnije, jer takvu koncentraciju kleptomana, željnih krađe i poriva za kradu, niti je bilo, niti će biti. Kad nisu imali više da pljačkaju u Razvojnoj banci Vojvodine, kad nisu imali više da pljačkaju u Agrobanci, u Tesla banci, u budžetu Republike Srbije, onda su pljačkali sami sebe. Drago mi je da posle urlanja i izliva besa, i vidite da nisam na pamet govorio, imamo jednu mirnu i staloženu situaciju, očigledno je to što ključa u jednom momentu moralo da izađe, bilo urlanjem bez mikrofona ili urlanjem sa mikrofonom, ali ja ću u tom kontekstu morati samo da citiram onoga sa kim se apsolutno nikada ni oko čega nisam saglasio, a bio je predsednik stranke o kojoj sam govorio, koji je 28. zove se Bojan Pajtić, koji je 28. 2016. godine na sednici glavnog odbora te stranke rekao: Demokratska stranka izgleda kao brod ludaka. I zaista deluje da je u pravu.